Ovako je to bilo početkom 2020. Postala sam junior u The Guardianu. Moja zaraženost društvenim mrežama očigledno nije bila jedina. Baš u to vreme počela je korona. Mi smo prešli na rad od kuće. Baš ono što svaki junior želi, da radi sam bez mentora nad glavom. Dobro mama, ti se ne računaš. Za ovih godinu dana sam mentorisala 4 interna, popila bezbroj kafa, iscimala gomilu influencera, spakovala još više PR paketa i pripremila 26 kampanja za svojih 8 klijenata. Kad smo kod toga, moji klijenti su bili pre svega Stark, i još Starka, i Slani Stark. E da, i Interprom i Bosch. A onda je ovo leto donalo nešto ledeno. Ledenu bananicu, za koju nisu svi od početka mislili da je tako cool, kao na primjer neki od najuticajnijih influencera. Samo je mentol mogu izmisliti bananicu s mentolom. Okej, nismo to baš očekivali. Mreže su gorele i morali smo malo da ovodimo situaciju. Zato smo najjačim odgovorom preokrenuli komunikaciju i zaledili sve hejtere. Ledena bananica je bila toliko tražena da smo jedva postizali da odgovorimo na sve upite, a do kraja kampanje prodato je skoro 4 miliona ledenih. Na Instagramu smo imali skoro 1500 novih pratilaca i povećanje interakcije od čak 225%. Stranica je izgorela od sadržaja, šerovali smo čak 233 fan storije. Na Fejsu smo zabeležili preko 700 novih pratilaca i čak 689 komentara. Posebno sam ponosna na PR paket i frižider za influencere. Ne znam stvarno kako ovo završilo ovde. Sve u svemu, bila je ovo moja godina, a da li sam ja njen community manager? A smo gotovi?